Izjave političara jako utiču na odnose Albanaca i Srba. Svake neumerene izjave političara, da li to sa albanske strane ili sa srpske, jako talasaju živalj koji živi i na Kosovu i koji živi i u Srbiji. Ja lično, sada ne u zadnje vreme, ali pre, sva dešavanja koja su se dešavala na Kosovu, jako su uticala negativno na nas Albance koji smo živjeli ovde po Srbiji, koji smo ovde radili već desetinama godina. Tako da se nadam da će političari što pre da postignu saglasnost oko glavnih pitanja što se tiče suživota Albanaca i Srba i da ćemo moći posle mirno da živimo i jedni i drugi, jedni pored drugih.